Daj mi bar još jednu šansu. Još jednom ja da osvojim svet, da isto bude sve, il bolje nego pre, da opet bude. Mudri ljudi kažu da čovek radije bira da ne izgubi malo nego da dobije mnogo. Lakše nam je da gledamo kroz naš mali prozor nego da izađemo na ulicu. Šta sve nećemo uraditi grčevito čuvajući ono na šta smo navikli, ignorišući jednostavnu istinu. Život je put na kome nekad putujemo uzbrdo, nekad nizbrdo, nekad je putovanje pravo, nekad krivudavo, nekad puca pogled i sve nam je jasno. A nekad se ne vidi ni sam put od prepreka na njemu. Velike prepreke postavljamo jedni drugima. Najveće prepreke postavljamo sami sebi. Možda baš na dohvat ruke, još samo korak ili dva. Znam da negde tu je zlatni put što vodi za čas, tamo gde i nas opet ću naći ja. Najpametnije je da život poredimo sa samim životom. Tako barem nema zabune. Život ne razumemo, ali ga živimo. Ljubav tražimo, ali je ne prepoznajemo. Uspeh nas kvari, ali ga jurimo i tako u nedogled. Čovek je paradoks sam po sebi. Početak je kraj i kraj je početak. Haiku za danas. Mora da padne noć da bi svanuo novi dan.